Zdravo, započinjemo novi video, malo drugačije, to jest novi vlog. Hoću da vam pokažem za početak šta sam to uzela u Nicholas Concept Store-u. Oni sad imaju sniženje do 50% i imaju dalje strava stvari ako nađete nešto u svom broju. Prvo imamo ovu Gani pamučnu dužu bluzicu sa pozadi ovom slikom. Meni je bila preslatka. I iskreno kuburim sa gornjim delovima, pa rekao, ova će biti strava, ja sam to zamišljala ovo. Crne neke helanke i možda crne kaubojke i mislim da će to biti strava. Zato što u posljednje vrijeme samo kupujem donje delove i onda kad treba da se upari sa gornjim delom, problem. Gornjih delova slaba. Ali kad smo kod donjih delova, evo još jednog, imamo ove svetlo sive farmerke, brand, znači, molim vas, neko mi je napisao jedno, ja mislim kako se izgovara. Ja sam opet zaboravila, tako da naučit ćemo jednog dana, ali uglavnom. Farmerke su ovako duže, šire, imaju ovdje ove kao džepiće, ovo kao neku foru. Pozadi imaju dva džepa, preudobne su i prelepo stoje, onako opuštena jedna varijanta džinsa. Što ja u posljednje vrijeme obožavam. Tako da eto, imamo ta dva komada. To sam htjela za početak da vam pokažem. I sada se spremam. Idemo do ušća za onu ljubičisticu u prošlom videu što sam vam pokazala. Hoću da kupim saksiju. Tamo ima jedna strava radnja u ušću koja se nalazi kod crne ovce. Tamo da je meki ona hrana. Pokazat ću vam. Poneću kameru i oni uvijek imaju 60% stvari na sniženju, stvarno su prejeftini i mogu da se nađu lepi komadi. Pa hajde idemo zajedno do ušća da vidimo šta ima. Eto, to sam htjela da pokažem za početak ovog hola. Sad idemo dole i vidjet ćemo kako će se ovaj vlog od... Saksi. Eto, imaš. Da, ovakva bi mi negdje išla za ljubičicu, a? Ja, ili ova kao dublja. Ova dublja. Ova dublja? Ovako? Da. Ovo ću. Ta ti je dobra za ljubičicu. A? Da. Nije velika, ni. Pa ja mislim da nije velika. Da vidim to drugo. Ona je šira samo. Vidiš. Možda i ova prema. Pa i ta bi ti prema. Znaš. Da. Pa i ja mislim da je ova bolja. Bolje. Samo da vidim ova. Ovo ću. Ajde. Ili ovo manje, da vidim da li oštiće. Ajde ovo. Evo ovo. Imaju mnogo lepe i sveće, baš lepe. Zaborala sam da vam snimim, to je ova radnja. Znači, ovo. Stigli smo kući, hoću da vam pokažem. Uzela sam u water dropu ovu flašicu, sad ću otvoriti da vidite kako izgleda. Pošto je staklena, dobijete preko ovu kao futrolicu da ne biste razbili. A evo i flašice. Meni je ovaj dezen bio presladak. Sad ću da mu napunim ja. Sad ćemo da pravimo proju. I za to ću da vam napišem recept. Za proju će nam trebati jedna šolja belog prašna, jedna kukuruznog, pola praška za pecivo, jedna i po šolja ulja, jedna polovina šolja ulja, izvinite, jedna i po šolja mlijeka. Tri jaja, kajmak i sir stavljam odokativno, malo soli, tako da ono, susam ko voli preko, pokazujem vam sad kako mučkamo, tako da eto, domaćica u meni. To je ono sad što niste vidjeli u vlogovima, ali ja svaki dan kuvam, čistim kao i svi ostali. Krećemo sa spremanjem proje. Imali smo prekid programa, Mata se je bio pao, mislim. On je počeo da puzi, da se pridiže i onda tako neki put izgubio balans. Sad ću da prebijem 100.
Ne valja listo. Da, mate i udario glavu o sto. Sad ćemo da prebije. Sad ću ja da prebije. Ajde. Idi brani batu, gdje si ti bio da ga čuvaš? Jedna šolja kukuruznog brašna. Nema, to su sekunde sam imao u pitanju. Pola praška za pecivo. Sad je to odokativno, koji će ga pola tačno izmeriti, mislim. Tako. Idemo jedna i po šolja ulja. Jedna polovina tačno, evo. Tako. Ulja. Jedna i po šolja mleka. Možemo, prvo ćemo malo da dodamo soli. Jedna i po šolja mlijeka. Pa sapleo se vjerovatno tu, ono, čarapice mu te klizaju. Jedna i po mlijeka. Treba će da se ondje seče nešto. Maži. Tri jaja. Mata se nagradi. Jedan. Nemam zemlje, jer to malo što ima. Tata hoće da mi presadi ovu ljubičicu. Tri jaja. I sad idemo ono, pavlaka, kajmak, sir, odokativno koliko imate. Ja uvek stavim pavlake, kajmaka i sira koliko imam, tako da to odokativno mislim. Sir. Pa da pokažem kako presađuješ lepo. Da. Ti jedini znaš od svih nas. Moj tata lepo presađuje. Jes. Dao ga Bog za sve. Vidiš? Kad pored dve žene on mora. I evo je i ljubičica. Preslatko ispala. Baš je lepo. I sad se slaže sa ovom sad. I projica je gotova. Evo kako je ispala. Ovdje kamer. Mekane, mekane, sočne kao duša. Ćao, društvo. Ćao. Krenuli smo do prodavnice, najvratnije ćemo do Hakse isto da sratimo, da uzem neke stvari što mi trebaju. I ovako generalnu nabavku za kuću, pa vas vodimo sa nama. Je li tako, Mato? Tako je. Idemo u prodavnicu. Da, molim. Dan je prelaz. Ne, ne, iz mora, kad smo se vraćali, to je bilo... Možda Bog nikome da ne zna. Kad ste izašli za oca. Ljudi, mi smo preživjeli fakto. Idemo do Adamova. Baba, Petar, Grašo. Dan je prelep. Evo sam pričao kako nam je bilo kad se vraćali sa mora. Ali ne, uopšte se nije smijelo. Nama je mata košmar priredio bio. Došli smo do Adamova, mi stalno izlazi ona sinse i radnja. I kao imaju prejeftine stvari za kuću, podavimo šta im. Ako uopšte imaju ovdje, ne znam. Iskreno, stalo sam moda molu, nikad nisam ušla. Ja i sada vidim. Šta će ta radnja?
Mi je baš jeftine stvari za kuću, da vidim za dekoraciju, za... Ljudi, rade lift, ali ne rade još prodavnice, još 10 minuta, to vam kažem. Ne vežeš, što smo krenuli ovdje? Pa zašto sam tek sad provalila kad smo došli. Tu mislim da je dvojka. Ovdje je klizava, pazite. I evo je, radnja sad komentarična statua kako nikad nismo ušli, a 1000 puta smo bili u Adamolu, nego je još zatvoreno. Otvaraju sve za jedno 5 minuta, pa ćemo vidjeti šta imaju. I evo ga deo za kuću, pa da vidimo šta ima. Nije nešto veliki, na sajtu baš ima veliki izbor, a ovdje ono. Vidjet ćemo sada. Isti dan je. Malo kasnije, posle ručka. Hoću da vam pokažem, samo u CNC-u sam uzela ove rame za slike, 450 dinara. Sad idemo do galerije i tamo ima CNC. Da vidimo šta ima. Pretpostavljam da je bolji izbor kao galerija, pa već ono, vidjet ćemo. Tako da nastavljam sa vlogovanjem, ako mi je nešto čudno, maskaru nemam. Nešto mi se više sviđalo ovako bez maskare i mrzim me da je skidam uveče, tako da to je razlog. Mama, moderna. U galeriji ništa nisam snimala, jer me je sramota tamo da snimam. U Jasminu sam uzela ovu masku, piše da je za posle sunčanja, međutim meni je dobra tokom cijele godine. I u CNC-u smo našli, sad ćemo da vidimo. Dva rama sam uzela, znači jedan je 179 dinara. I uzela sam ove drvene podmetače. Baš su mi lepi, oni su bili 400 i nešto. I Filipu sam našla dug za 300 i nešto dinara. Pogledajte kako je slada, to mu je baba uzela. I tu je to za sad. E ovako, hajde ovaj vlog da učinimo malo interesantniji. Imamo mini Kodali haul. Svekar je bio u Grčkoj, u Solunu, pa sam ga zamolila da mi u apotekama nađe ove proizvode. Ako već duže pratite moj kanal, onda će vam biti i poznati. Prvo imamo Kodali penu za umivanje. Ja ovu obožavam za jutro. Ili kad nemam šminku čak i uveče, zato što je blaga, nežna, miriše na spa, obožavam. Sve preporuke. Sljedeće je Kodali mist za lice. Ova ima 200 ml i stvarno dugo traje, isto miriše fantazija, lepo hidrira, osvežava kožu, pogotovo u letnjim danima. Ja volim da koristim ujutru ili umjesto losiona. Ili posle losiona, pa onda nastavljam sa serumima i ostalom negom, tako da prelep proizvod. I za kraj imamo Kodali Vino Clean losion za lice, koji je također mnogo lepo hidrira kožu, čisti je. Ja sve mirise obožavam od ovog brenda, zato što mi je sve tako čisto i na neki spa. I ono što je najbitnije od svega, rade posao, a stvarno su onako pristupačni ako bismo uporedili sa nekim drugim brendovima, tako da sve preporuke. Mama i Malta. Matolino! Da vam pokažem na brzinu šta sam obukla. To je to za danas. Ljudi moji, moram da vam pokažem moj omiljeni butik. Nikola s konceptom slobodno možete da me sponzorišite ako želite. Evo te može. Ja sam jučer imala brown plavi onaj kao tanjika. Viš kako su išli? Da, da. Pa dobro, on je super. Zaklopio je. On je da, on idu po meni, ali nije na sve. Na sve, da. Završile smo u Nikolasu, uzela sam ipak one, pokazat ću vam koje. Razmišljala sam se da li ste ko mama one brown ili druge, ali sam uzela ipak one prve što sam juče odvojila. I sad idemo da šetamo. Mama mi se lepo obukla kao i uvek. Napolju je prelepo.
bravo. Presladak notis. Baš je slatak. Pravimo voćnu salatu. Car Filip je izrazio želju. Hoće voćnu salatu. Ili kako će? Čekaj. Evo, mi smo kod kuće, nećemo nigdje ići zato što mate ubijaju zubići i baš je onako kenkav i neraspoložen i ja ću iskoristiti to vrijeme da obrišem pršinu. Već sam krenula to da radim ovdje gore jer mi je još tu ostalo, dole sam obrisala bila juče, tako da sad se trenutno bavim brisanje pršine. Inače, obožavam da brišem pršinu sa Desi Handom. Tako da eto, time se sad bavimo i to će biti to od ovog dana. Malo sam promijenila ovdje na polici gdje što stoji, ali i dalje nisam zadovoljna, tako da vidjet ćemo. Ovdje isto krene. Stavljamo tu. Inače, ovo ide na pranje, zato ovo mi brišem pršinu, sad nemam vremena ni da se presučem ni bilo šta, a i svako mate mi isprljio, tako da ću ići sve na pranje i ono, ugrabim svaki moment čisto da završim šta imam, pa baš me briga, obično izgledam ko luda kad sam kao sređena, smo bili do grada. Tako da je ovo najlepše izdanje do sad u kom sam čistila. Ljudi, ja idem da završim brisanje pršine. Ovaj vlog privodim ovdje kraju, zato što poslije neću imati kada vam se javim, jer moram i da sređujem decu. Vidjet ćemo šta će biti od ovog vloga, verovatno je zbrda zdola, ali prosto dani su se tako odvijali i kako sam šta uspjela da snimam, ja sam snimala. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!